U Beogradu su se noćas dogodila tri saobraćajna udesa. Ukupno je bilo 98 poziva i 15 intervencija na javnom mestu, rečeno je u hitnoj pomoći. U tri saobraćajne nesreće nije bilo teže povređenih osoba, a manje je bilo tuča i alkoholisanih osoba, pa je noć za medicinske ekipe protekla relativno mirnije. Osim toga, za pomoć su se najviše javljali hronični bolesnici, među njima najviše astmatičari i psihijatrijski bolesnici na koje promjene vremena deluju veoma nepovoljno.